Dobrodošli u sportski video magazin Timecode. Znaš da dobar dan pričam kada sam pala s kruške? Kaže, dobar dan! Ovo se upoši ljudi. Kako se šakli iz budra? Da, znao da tu što je eksplodirao. Da, to je istina. Jesi čuo epizod? Šta je to? Reči ki se nikako uvoza, ne znam razumeš nekako. Zivo, fantastično. Bolje bilo malo. Dođi. Da može ovo. Ne može. Ne, struka. Pa neću, nemoj kada, on bez veze ne stoji. A nemam ni gumicu, je li bolje sad? Još malo, još malo.